treba svaka žena da ostane žena. Žena biti je najveće bogatstvo. Znači, ne može tebe neko voleti ako si ti ješ, nego ti budi nasmejana, ti budi raspoložena. Ne da glumiš na smjera. Ne da se ide glumi. Iz unutrašnje. Neko sa CNN-a, onaj idiotkinje ili televizije. Ne, znači, nađite svoje mladiće, čuvajte te mladiće, razgovarajte s njima, da on poželi s vama da bude što više vremena. I kad nađete mladiće, budite sa njim što duže. I onda se, brate mili, uzimajte, pravite brakove, decu, a ne živite s jednim pa s drugim pa s trećim, u tom prođu godine, na kraju negde si bio, nigde, šta si radio, ništa. Znači, vežite se za neke osobe, dajte ljubav, ljubav će vam se vratiti. Dragi prijatelji, dobar dan. Subota, prošlo pola jedan, TV Svetlo radi i došli smo ponovo u Novu Pazovu kod Branke. Branka, dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Da, hvala, jel mogu da kažem naša Branka? Može, kako da ne, i vi ste moji, ja sam vaša. Ja kažem naša Branka, zato što ta jedna toplina iz tvojeg životne filozofije i svega toga što ti radiš i koliko je prošlo vremena da se mi nismo videli? Pa ima, Boga mi, 3-4 godine. Mićega, je se nešto, ili ova žena... Ne, sve mlađa. I meni se čini. Pa, da nije tako, onda ne bi bile moje kreme. Čekaj, tako dobro. Šta je ver tajna? Pa tajna je moje kozmetike i moji krema koje su stvarno na prirodnoj bazi i tajna je što sam ja u stvari jedna hodajuća reklama za moju kozmetiku. Prošli put kad smo bili i naše žene su počele da koriste, oduševile su se i jednostavno to je deo da malo se vratimo, da podsjetimo gledaoce kako si ti krenula u tu priču, ti si potpuno iz druge branše. Tako je. Pa ja sam ekonomista, diplomirana ekonomista, bila sam inspektor i sve poslove sam obavljala što se tiče ekonomije. A koji inspektor? Molim te. Finansijske policije. Molim vas, zamislite. Finansijske policije. Međutim, da ću da se bavim kozmetikom, ja ću praviti kreme, to stvarno nisam ni sanjala, ali sam imala velike probleme sa licem, kad sam imala jedno 20, 21 godinu i onda sam se lečila te tamo... Jel ti kriješ godine? Ne krijem. Jel smiješ da kažeš koliko imaš godine? Sa ponosom. Da čujemo. Punih 65 i ušla sam u 66. Gospodo, doćemo i na tu temu. Da. Ja se ponosim time i mislim da sam zadovoljna i da je to u stvari ogledalo moje kozmetike i mojih krema. I onda sam, kažem, počela se lečim, lečila, međutim kozmetičari većina, čast izuzecima, većinom od CD, onda stvaraju rane. Tako sam i ja dobila lice puno rana. Više nisam znala šta da radim i onda se jednog dana rekla, uzmi stvari u svoje ruke i počni da lečiš se sama. Onda sam počela da mutim kreme, da mutim, da pravim, da čitam šta. Nije bilo tad interneta, ja sam iz prošlog veka. I onda sam... A šta si uzimala? Šta si čitala? Jesi čitala nešto? Da, enciklopedije. Enciklopedije. Onda one naše travare sam čitala, sa romanije i tako. To, Jova, da. Sa romanije. I onda sam ja čitala šta utiče na kožu, šta utiče na ovo, na ono. I onda sam počela... Samouka. Znači, iz čista mira sam počela tako da sastavljam nešto. I onda sam... Jesi imala nekoga uživo da priča s nekim? Ne. Samo iz... Ne, svi su me bez gledali, interneta, tako, jeste, bez interneta. Ne, nisam imala čak nikoga kao podršku. Svi su me gledali bledo, kao šta je s ovom ženom, ova pravi kreme, veze sa kremama nema. I sad ću jedan detalj samo da kažem. Pošla sam na fakultet i onda sam tamo kod Brankovog mosta videla neku apoteku i ušla sam i pitam onu ženu, pošto sam čitala da je dobar kolagen, na primjer. Ja kažem, jel imate kolagen? Ona kaže, imam. Daćete mi koliko? Kažem, ne znam koliko košta, koliko imam para. Kaže ona, toliko i toliko. Rekao, imam za dva. Kaže, hoćete dve ampule? Ja kažem, da. Hoćete nož?
a šta će mi nož? Ja nemam pojma šta je nož i da za ampulu treba nož. I ona mi kaže, pa kako ćeš da otvoriš ampulu? Po dobro, dajte mi nož i kupim ja to. I ona mene onako pita, a šta će to tebi mala? Ja sam onako bila sportski tip, više muško nego žensko. Ja kažem, pa da pravim kreme. Ona kaže, ti praviš kreme, pa ti ne znaš ni šta je ampula, ti da praviš kreme. Ja kažem, ja ne znam šta je ampula, sad znam, ali moje kreme će biti najbolje na svetu. Verujte, tad sam tako rekla i to je nešto mene povuklo i od tad, kažem vam, pravim kreme i posle godinu dana pravljenja, tako like, stvarno like, ja sam svoje lice sredila da je onako bilo baš lepo. Znači ti si prvo primenila na sebi. Sve na sebi. I kad je to prošlo, da, ti si dobila proizvod. Nisam, nije, to je, ne, pošto ja nisam mogla baš da se bavim samo time, nego sam ja to samo usput se bavila i na sebi. Onda drugarice, prijateljice, ej, napravi meni. A čekaj, došla si do neke formule, ajde da kažem, kako bi rekao, do nekog sastava. Jeste, ali to sam ja stalno dopunjavala, usavršavala, još ovo. Ja i dan danas tako radim. Kod mene ne može da stagnira, da je to ta formula da se ne poboljšava. I onda sam ja davala drugaricama, prijateljicama i sve su bile prezadovoljne, ali opet ja nisam mislila da ću ja da napravim takve kreme i da će to tako lepo da bude kao što jeste. Ali se desilo, opet ću da ponovim onu priču u bolnici kad mi je žena krala kreme. Bila sam u bolnici i poneo sam što sam imala krema. Jedna žena iz Kosovske Mitrovice ležala pored mene i ona kaže, ušto ti je lepo lice. Ja kažem, moje kreme, evo ti pola. Drugu polovinu i ona krala. Kad ja odem u toalet ili izađem, ona uzme. Međutim, ja nisam to zamerla. Ja kažem, neka žensko je, verovatno je stalo da ima kreme. I posle jedno 3-4 dana došao njen suprug iz Kosovske Mitrovice ujutru u 6:15 u našu sobu, ima neki prevoz tada, i kako je stao između naša dva kreveta, on kaže, jo, što su tebi radili s licem? Pa ti nikad lepše lice nisi imala, kaže on njoj. A ja slušam i kažem sebi, evo, ovo je ipak Božji dar. Kad se oporaviš, ići ćeš da uzmeš licence i počet ćeš ovim više da se baviš. I tako sam ja počela se bavim ovako malo više. Reci mi, a ti si, ona, znači, i sve licence postoje? Sve, kako da ne. Ovo, i sada oko sirovinske baze, prošli put smo rekli da ponovimo, odakle nabavljaš sirovinu? Pa ulja i to pravim sve sama, ali te sirovine, to mi donose prijateljice iz Pule. To si rekla iz Istre? Da, iz Istre, da. Tamo se iznad mora, kad ja mogu da idem, onda idem i ja, pa beremo iznad mora, tamo gde je čistota, gde je stvarno... Plus mediteran klima, morska so, mislim, to je posebna vrsta bilja. Onda. Da, to je baš onako čisto i što kažeš mediteran, to je stvarno smilje, naročito tamo uvek berem, evo tu su pune fioke smilja, ima i drugih trava, jer ja baš mnogo trave koristim za moje proizvode. Posetite prodavnicu TV Svetla na sajtu www.pokretisvetlo.com. Jel možemo sad da pređemo da ti nama predstaviš ovaj svoj program? Ono što je meni, znači, fascinantno, da neko iz potpuno i za sve vas gledalce, kad kažu danas ekspert, doktorirao nešto i tako dalje, pogledajte, samouk, a onda kad uzmemo sad Michelangela, kad uzmemo Leonarda da Vinci, Nikolu, to sve samouk. Jeste. Da li možeš sad da nam predstaviš malo? Pa počela bi od moje najomiljenije kreme, a to je ekstra krema. Ekstra. Ekstra krema, kad sam trebala da dam naziv, kako će se zvati, kogod je koristio, pitan kako ti prija krema, ekstra. I onda kažem, neka se zove ekstra. Ona je, za ubrzanu revitalizaciju kože i ona je za 24 sata. Znači, maže se i ujutru i uveče i ima 37 sastojak u sebi. I sve što treba jednoj koži se nalazi u ovoj jednoj kremi. I stvarno se efekat vidi posle mesec dana, koža je sasvim drugačija, nahranjena i čak čisti lice, onda smanjuje ako ima neka bubuljica, onda ako ima fleka. Zato što se revitalizuje, sami tim kad se revitalizuje, to dobija neku
neku drugu kožu, svežiju, odmorniju, tako da žene koje se redovno mažu, a ne čiste lice, i kad počnu da koriste, njima posle mesec dana koža izgleda svežija, kao da su se odmorile, a u stvari je ta krema toliko uticala da se to revitalizuje. I plus ima jedan sastojak u njoj koji potpomaže cirkulaciju kiselnika i 200%. Tako kad se namaže, kad smo umorne pa namažemo, odmah počinje ta cirkulacija bolje da radi i naravno odmah izgledamo svežije. Također ima jedan dobar sastojak koji tera kožu da sama luči što više kolagena. Znači, ta dva sastojka su mi najbitnija u ovoj kremi. Mi imamo tu kolagena, ali i sama koža treba da se trudi da što više luči kolagena. E, taj sastojak to poboljšava. Za uzraste, koje je to ili pa, univerzalna? Dobro ti je, Branko, to pitanje, zato što moje kreme su, znači, na prirodnoj bazi. Sve to bilje, ulja, vitamini, tako da nema ograničenja što se tiče godina. Ovu kremu, znači, mogu da koriste i bebe. Ekstra krema od bebe do... Od bebe pa do... Starijih godina. Do starijih godina. Znači, nema uopšte ograničenja. Kad se dete raseče, kad se opeče, kad se beba ojede, namaže se, to odmah prođe. Ako se opečeš danas, sutra prođe. Aha. To je jedna vrsta melema. U stvari, moje kreme su više melemi nego što su kreme. Da. E sad, ako ih koriste... A muškarci? Muškarci danas sve više vole da se sređuju. Muškarci ih jako obožavaju i stvarno su svi prezadovoljni, ali je problem sa ženama. Kad počnu muškarci da koriste, onda one nemaju nikad kremu. Muškarci mnogo više onda mažu. Da. E sad, ja bih naglasila da kad su poznije godine, da uz ovu ekstra kremu najbolje se slaže antirid. Kako? Antirid. Antirid. Da. To je ovo. To je to. Dobro, da. Šta je to sad? Antirid, to je jedna masna krema. Baš je masna krema. Možemo je otvoriti. Ona je, vidi, kao vosak. Je ovako. Ali ona se koristi samo uveče. I to se nanese na ovaj predeo oko očiju. Namaže se oko usana i usne. Usne jako dobro se neguju sa ovim antiridom. I antirid je dobar protiv bora. Zato što je jako mastan i on sprečava da dođe bore, ili ako ih već ima, da postanu mnogo... Znači, ona se sa ekstra kremom istovremeno koristi. Tako je. Namaže se celo lice ekstra kremom i onda preko ekstra kreme se uzme nanese mali, tanak sloj. Ova krema jako dugo traje. Jeste malecna, ali traje možda 2-3 meseca. Jer ne treba mnogo da se stavlja zato što je masna. Dobro. Sljedeća? Matalačka krema je ono što sam najponosnije, zato što sa ovom kremom spašavam omladinu. E, to me interesuje, znači za tinejdžerke u pubertetu kojima počinju lice, da, to je to. E, to je to. E, ja sam u ovo ušla, kao što sam malo pre rekla, da bi spasila svoje lice, a sad sam najponosnija kad spasim mlade koji imaju probleme sa licem, bubuljice, kratere, one rane, mitesere. Šta oni rade? Oni koriste losion, to je losion za problematičnu kožu, kojim čiste lice i onda mažu ovu kremu i mažu je 3 puta dnevno. Efekat mora da bude dobar, samo ne može se s jednom kremom rešiti. Kod mene nije uspeo za sređivanje lica i za rešavanje tih problema samo onaj, izvinjam se, ko nije bio uporan. Znači, to je proces koji mora malo duže da traje, po par meseci. Da ponavim samo ja, pošto nisam stručan. Znači, prvo, mlada osoba, tinejdžerka uzme prvo natopi i očisti lice. Tako je, tufer namesta, očisti lice. Dobro. Kad očisti lice, sačeka malo, da se osuši, tako je. Jer ovo su sama lekovita svojstva. Dok miriše, sam tako. To ima jako dosta biljaka i to baš lekovitih biljaka. Kada se osuši, recimo, za 15-20... Ne, za par minuta. Za par minuta. Onda uzimamo...
kako se ova zove? Mladalačka. Mladalačka krema. I da. On i namaže se. Onda se lepo utrlja i ostavi. Kad se dođe iz škole sa fakulteta, obično su to školarci, jest. Onda se opet očisti sa losionom i namaže se ovom kremom. To je tri puta dnevno. Tri puta dnevno i pred spavanje takođe. To znači, ti kažeš za nekoliko meseci bi trebao od problem dva, da se reši. Od 2-3 meseca imala sam najgori slučaj. Jedan dečko odavde baš iz Nove Pazove, znači on je imao lice, sve u ranama, katastrofa i njemu posle 5 meseci je bilo sređeno lice. On mi je najduži period, ali sam usredila lice. Evo sad nema ni jednu jeditu bubuljicu. Dobro. Da li imamo još nešto ovo gore što se... Imamo ovako, ovo je jedna dobra krema, ali je dnevna krema sa voskom, sa belim voskom i ona je jako lagana tekstura i dnevna je, tako da koža onako bude baš unasta od ove kreme. Nema toliko sastojaka kao što ima ekstra i mladalačka, i nije takog kvaliteta, ali je jako dobra. I ekstra i mladalačka imaju po 37 sastojaka. Po 37 sastojaka. Da, da, da. Znači, to je stvarno vrh. E, onda imamo još jednu dobru kremu, to je krema kakao buter za negu tela. To nije miris kakao butera, nego pravi kakao buter plus sa vitaminima. Možeš slobodno primirisati. Znači, toliko hranjiva krema da je to kakao buter. Da. E, ona se baš onako lepo maže na telo i onda koža bude baš unasta. Pogotovo i devojke vole leti da koriste kad pocrne, pa onda kad namažu, ono im se lepo onako baš unasta koža stvori. Da, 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 tako da, da. Da bude baš super. Ja sam sebi, pošto nisam stručnjak za ovo, malo zapisao šta ću da te pitam, ako se ne ljutiš. Ne, ni pošto još bolje tako. Jer bolje tako. Da, i sve ne? I imam još mleko za skidanje šminke za lice i za telo. Ovo je jako lekovito i hranjivo mleko. Ono se maže kad god hoćeš ili da očistiš lice, i devojke koje su mlade pa još nisu počele da koriste kreme, one jako vole da mažu ovo mesto kreme na lice. Desio mi se slučaj da mi jedna žena iz Južne Srbije svaki čas naručuje po 4-5 mleka. Jednog dana ja nju zovnem, ja kažem, pa dobro, šta će tebi toliko mleka? Mislim, šta radiš sa toliko mleka? Kaže, muž mi imao neke rane na nogama i meni više dojadilo, ne znam šta ću. Jedno večer mu kažem, ajde da namažem ovim mlekom. I ona mi kaže, znači ja to nisam vidjela, da je ona izlečila muževe rane sa ovim mlekom. Tako da su svi moji proizvodi u stvari jedna vrsta melema i da su lekovita, hranjiva i od prirodnih sastojaka. Reci mi oko, kad smo već kod toga, da na tim društvenim mrežama ja vidim, pa ljudi pričaju o ovim uljima za negu, koja smo već došli do toga. I znači, apsolutno ne razumem se u to. Kakvo je tvoje mišljenje o tim uljima? Pa, ulja su jako bitna i u mojim preparatima ima ulja. Ta ulja je pravim ja. Zato što ja tim uljima dodajem mnogo lekovitih biljaka i moja ulja su onda još lekovitija. Međutim, kod ulja treba biti malo obazriv. Zato što ako se previše koriste, zna koža da se prezasiti i da se zatvore pore. Uh-huh. E, kad se zatvore pore, onda zna da bude problem. Znači, trebamo ipak biti dosta obazljivi kad internet u pitanju, kad su ulja u pitanju, i proveriti pre nego što počnemo koristiti. Kako proveriti? Pa pitati nekoga ili pratiti. Ako počneš, na primjer, se desilo mi, žena bude na tretmanu i posle 15 dana zove, hitno me primi, šta je u pitanju, kad sam videla pod lupama ono pore već zatvorene, sam tako. Šta si radila? Kaže, mazala sam ulja. Ujutru i uveče. Kad sam videla lice, znači katastrofa. E, jedina sreća što je ona to pratila. Pa je dobro gledala i čim je videla neku promenu na licu, ona odmah reagovala. I onda smo brže radili svaki čas tretmane, čistili, otvarali i spasila sam joj lice. Kad kažeš sa tretmane, vidi, odeće mi čega će da ponovo
snimi tretmane lica, ti radiš tretmane lica i kako to ide, kako izgleda? Pa nije dovoljno samo mazati lice. Za 28 do 30 dana epiderm, ovaj gornji sloj kože, izumre. I to treba uvek očistiti. E, to ja radim sa mojim tretmanima. Moji tretmani isto su na prirodnoj bazi, znači sve supstance ja pravim, ništa nije hemija. I te tretmane radim otprilike ženama po mesec dana prođe pa radim. O čemu se sastoje? Da, kako uradiš tretman, pa posle mesec dana, ne? I... Da, sad uradim tretman, pa za mesec dana. A za mesec dana, da. Pa svaki mesec. Koliko traje jedan tretman? Pa sat i po do dva. Sat i po do dva. Sve sa tvojim ovim melemima. Da, da. Prvo im stavljam lekovito bilje. Znači stavim na kožu lekovito bilje koje prethodno ja potopim da se to lekovito svojstvo, što kažu, bolje oseti. Onda ih namažem na kožu, stavim termo masku da pod temperaturom bolje deluje to, ta lekovita svojstva. Kad skinem te biljke sa lica, onda radim jedan deo koji kažu da ne radi niko. A to je da radim sa mojim preparatima i sa rukama tako što im skidam taj sloj. Ali samo sa rukama, nema hemije, nema ništa. Taj deo je isto kao kad neko ode pa uradi hemijski peeling. Samo što hemijski peeling rade sa hemijom, a ovo ja radim prirodnim sredstvima. Znači, a kako rukama, objasnim? Kako radim? Rukama, ne znam. Nemaš ništa u rukama, nego samo energija? Ne, namažem. Aha. Namažem. Namažeš ja i onda rukama. Namažem te moje preparate i onda im ovako odvajam. Odvajam. Kao lepljivo. Samo čistom rukom nešto imaš u ruci? Ne, namažem lice sa tim mojim preparatima. Uredu. I to se lepi. I onda ja to ovako i onda svaku poru otvorim. Ima li tu i energija ruku i dobre volje? Ja mislim da ima dobre. Ja sad da počnem to radim, to mora neko koji... Učila sam njih nekoliko, međutim nisu baš mogli to da savladaju. Tako da ja ne znam šta je, ali je jako efikasno, jer onda se svaka pora otvori, izmasira se, onda se taj tonus učvrsti i onda se koža ne opusti. Evo, ja imam 66 godina, mene ne može... 66 godina. Ne može niko da muštine. Evo, ne može suštine. Ja se ne mogu, mene ne može niko da uštine. Zato što je to... Tonus je čvrst. E, to ja radim sa tim mojim pokretima, jer onda učvrstim taj tonus i to bude onda glatko, a čvrsto lice. Jer ne vredi ako ga mažeš, ako se ono opusti. Mm-hmm. Tako da A čekaj, reci mi sad kad smo kod toga, a to crvenilo koje se kako to tumačiš? E, nema kod mene crvenilo. Ono posle tretmana. Da, dođu pa izgledaju ko... E, ne. Bože me sačuva. Pa mnogi pitaju kao mogu li da dođem uveče. Ja kažem zašto uveče? Pa kaže da dođem kući zbog crvenila, sramota me. Kod mene posle tretmana žena izađe bez i trunke crvenila, samo bude onako lepo osvežena, čisto lice, sveže, lepo, malo se sjaji, ja malo volim kremu da namažem više i bude lice bespreko. Nema crvene, nema ono kao da je sad, kao da je ošureno čovječe. Ne, ne, ne. Niti je ošureno ništa. Što je najvažnije, kad odete na hemijski peeling, vi morate mjesec dana da budete van sunca, ovo, ono. Kod mene možete odmah da idete na svadbu. Znači ona možda se ide na svadbu. Tako da je to jako bitno da nema. I što ja posebno naglašavam, ja sam ja možda i jedini kozmetičar, tako kaže, ja mislim da jesam, koji ne cedim bubuljice, ne cedim micesere, nego ja to lepo sa tim svojim rukama otvorim pore, onda uzmu losion, uzmu kremu i to polako jedno po jedno izlazi. I ja sredim lice i bez bubuljica i bez mitesera da bude, ali da ne cedim. Jer ta deca imaju traume. Kažu meni, plakali smo kad smo bili na tretmanu, a posle smo plakali i kad smo polazili na tretmane, tamo da ih boli. A kaže, kod vas mi idemo pevajući, znamo da nas ništa neće boleti. Jako je bitno i savjetovala bi svima da ne cede bubuljice i mitesere.
jer se stvaraju onda ožiljci, a ožiljke je mnogo teže onda otkloniti, pa se onda moraju laseri, pa ovo, pa ono. Znači, nemojte cediti, jer je to jako, jako teško posle skloniti. Reci mi, za one koji u kućnim uslovima hoće sami da koriste tvoje, jer imam za gledalište da kažeš, jer bi mogla da kažeš šta preporuči, šta da radi kad uzmu tvoje kreme, a hoće i još nešto da rade. Da, za sebe mislim hoće pa, da rade. Pa ja to uvek savjetujem i mislim da svaka žena može celu kompletnu negu kod kuće da obavi sama, i to uz minimum novčanih sredstava, a to je da uradi peeling. Znači, to što ja radim, tretmane, ko ne može da dođe, ko je odakle, ne znam ni ja, gde sve ko živi. Znači, uzmeš u tacnicu od kafe kašikicu soli, ove sitne soli, kašikicu soli. Soli koje? Obične soli? Obične, kućne? Obične. Kuhinske? Kuhinske, i to sitne. Dobro. Sitne, ne krupne, nego sitne. Ono, recimo, tuzlanska. Tuzlanska najbolja. Najbolja, najbolja. I onda kašikicu sode bikarbone. Dobro. I kašikicu meda. I to lepo sjedini i samo dobro utrlja po licu, po dekolteu, vratu, i čak i ovaj deo i usne i okusanja, znači 5-6-7 minuta da to trlja. I i onda će taj epidem da skine i koža će prodisati. A koja neka sraz, znači kuhinska so? Kašikica. Kašika. Soda bikarbona kašikica i med kašikica. Da. Ako treba još malo meda da bude onako tekstura kao za testo. Dobro. Da bude lakše. I to se sve umeša. Sjedini i samo dobro istrlja svaki deo i to bude baš super. I onda se opere sa mlakom vodom, namaže kremom i to je super. Investiciono zlato, najbolji oblik štednje i ulaganja. www.pokretisvetlo.com. Sjajno. Reci mi, da li nešto znaš za opadanje kose? Mi smo sad već u godinama, pa i neko opada, ali za mlađe ove ljude, 25-30 godina kad počne opadanje kose, pa čak i žena danas sve više. Da. Pa znate šta je najbolji recept po meni za opadanje kose? Jeste da sami sebi napravite masku, a to se napravi ovako. Sad zavisi da li je duga ili kratka kosa. Ako je duža kosa, onda može jedna bočica koprivinih kap, jedna bočica ricinusa, jedna bočica AD3 kapi i pantenol mast. Jer pantenol rastvor ne može to da rastvori. To je vodena masa, ovo je masno. I dve, tri kapsule Beviplex vitamina B. Da. I to lepo sjedinite i stavite na kosu. E sad, najbolje bi bilo kad bi se uveče stavilo, i onda stavite neku kesu ili onu najlonsku kapu, peškir ili maramu, i prenoćite. Da to deluje celu noć. I ujutru kad se opere, stvarno bude fino. I kad bi se to redovno, na primjer kad bi se nedeljno pravilo ili svakih 15 dana, stvarno se oporavi kosa. Stvarno bude vrh. Dobro, ovo je znači, evo gledalište, dobili ste jednostavno recept kako bi moglo znači da se primeni. Jeste, sve ima u prirodi, sve možemo sami da uradimo, i mislim da je to sve mnogo kvalitetnije i bolje nego što se kupi. Da li ima nešto u okviru tvog ovog melema i kreme i svega što radiš što te nisam pitao, a htela bi da kaže ako sam nešto preskočio? Pa ne znam. Zato što bi imao sad još neka druga pitanja. Može, pa dobro, možemo se vratiti, ali možeš me pitati pa ćemo vidjeti. Evo, ne bi sada, danas, sad bi malo izašao iz ove priče, vezano je sve za ovo. Počeli smo je tamo dok smo sedeli. Danas usmeravam se recimo na žene. I pričam, danas sve mlade žene i malo starije gotovo isto izgledaju. Šta se dešava po tvojom mišljenju sa ženskim danas rodom? Pa ja mislim da su žene postale nesigurne. Meni je to rezultat nesigurnost. Žena ne treba da daje kubike na usne, na grudi, ne znam ni ja šta, i kad kažu radi na sebi. Nije rad na sebi dodavati kubike, nego rad je na sebi da ti psihički ojačaš kao osoba. Duhovno, da čitaš, da budeš sigurna, da budeš zadovoljna sobom. Ja žene delim
imam dva načina, zadovoljne i nezadovoljne žene, negovane i nenegovane žene. E te zadovoljne, to se vidi na njihovom licu i ne trebaju im gubici. Možete same sebi sve da uradite, da se negujete i da budete lepe, zadovoljne. I ženama je bitan osmeh. Smejte se, budite raspoložene, a ne preparirane. Jer ja imam ja tu muškaraca koji mi dolaze na tretmane. Ja svakog, ali svakog muškarca sam pitala da li voliš da budeš sa ženom, sa devojkom koja je tako što kažu malo kubicirana. Još se nije desio jedan slučaj da je rekao da voli. Da, da. Svi kažu da vole jako prirodne žene i bitno da je žena negovana, da ona zrači pozitivom, da je duhovno jaka, da je nasmejana, da tog svog partnera, ako rade to zbog partnera, privuku na taj duhovni način. A to što ćeš ti staviti usne trepavice ovolike, pa to je u stvari neprirodno. To nije lepo za oči. I da li misliš da su žene žrtve te komercijalne potrošačke civilizacije. I to strašno. I mislim da je kod nas to u tolikoj razmeri da je to prevazišlo i zapad i sve. Mi uvek uzimamo najgore i onda ekstremno ga uvećamo. Jeste, tako da nemoj, mislim, većina se pokaje. U poslednje vreme dolaze mi žene da kažu da su se pokajale, pa vade grudi, pa vade ovo, smanjuju. Međutim, sve dok povećavaš, tebi je lakše. A kad to smanjuješ, to je već problem. To je kao i kod tetovaže. Kad tetoviraš, platiš, na primjer, primjera, 300 dina, 300 eura. A kad treba tetovažu da skineš, onda je to cena žešća. A to isto i kod grudi, i kod usana. Ali ti ne možeš da usne namestiš, jedino to može nekako stručno, da se ne vide da su to naduvana usne. Ako već imaš kompleks usana. Ali drugo je poljubiti ženu sa usnama prirodnim, a drugačije poljubiti kad je to silikon. Šta je za tebe feminizam, koga toliko sada propagira se? Pa feminizam, ja mislim da naša nesreća. To ti kažeš kao žena? Kao žena od 66 godina, majka dvoje dece, i mislim da sam ostvarila se po svakom osnovu i zadovoljna sam sa svojim životom i sa svojim uspesima, a mislim da je feminizam naša nesreća. Žena treba da bude žena. Ja ne kažem da žena koja se osjeća ženom da je manje vredna. Ne, ona je mnogo više vredna. A šta dobijamo što mi na sva usta feminizam, ja sam ovo, ja sam ono, a kad se vrati u četiri zida, ona je jadna i nesrećna. Neispunjena, nema partnera, nije to samo zbog partnera, nego ti kao osoba moraš biti srećna. Ti moraš biti zadovoljna. Ti kad si zadovoljna i kad si srećna, ti ćeš privući nekog takvog. Pa ćeš, da li će to biti partner, da će to biti drug, nije to bitno. Tako. Da li će biti muž. Ali da samo mi smo pa ovo, pa ovo, pa ono, a na kraju smo jako nezadovoljni. Priroda je to da otišle, mora biti žensko. Jesu žene otišle sad u drugu krajnost? I tekako. Mislim da je to stvarno otišlo u neku drugu krajnost, da to više nema uopšte merila. Nema merila. Ja slušam te žene kad mi ovde pričaju, pa kaže, upoznala sam ga tako što sam bila pijana, pa sam ga pozvala da me odvede kući. Ja ne mogu da verujem da će taj muškarac nju da poštuje. Kakav je to muškarac, kakva je to žena, pa što sebi dozvoliš takve stvari? Da li u muškom ženskom odnosu žena traži da bude zaštićena, da ima svog, kako bi rekao, viteza, heroja, na čije će grudi da se isplače, a ne muškarac da se isplače na njenim grudima? Pa da li je to konzervativno ili... Nije, to je prirodno. Od kako je sveta i veka, uvek je žena tražila zaštitu. Ništa lepše nego kad žena u svom partneru ima zaštitu, da zna da je neko zaštitio, da je neko zagrlio.
može se poljubi, ali da se zagrli veštački ne može. Da, da, da. I žene traže zaštitu. Međutim, nekako u tom traženju suviše svašta traže. Neće ni jednu sitnicu da zažmure. Ne, mora biti takav, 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 takav. Ali treba u stvari da vratimo na sebe. Pa da li smo mi idealni? Da. Nema idealnog. Uvek treba gledati pozitivno u čoveku. Da. I izvući to pozitivno. A pogotovo u tom partneru. I ono što je negativno, može sve to lepo da se i otkloni. Samo treba lepo i na fin način da mu se kaže, onda da mu pokaže svojim primjerom da to tako ne ide. Znači, prirodno je da muškarac bude zaštita ženi. Reci mi, na samom smo kraju, kakav je u ovom sada, što pričamo, životnoj filozofiji žene, koja po mom mišljenju je žrtva te potrošačke civilizacije, tvoja poruka? Jedan, mladim devojkama, i dva, ženama koje su srednje dobi, koje su danas se potpuno, po mom gledanju stvari, susretanju izgubile, ne mogu da pronađu sebe. Znači, ajmo prvo za ove mlade. Pa za ove mlade da traže mladiće koji im odgovaraju, koji mogu pružiti ljubav i zaštitu, ali neki one daju svoj doprinos toj toplini. Znači, ne može tebe neko voleti ako si ti ješ, nego ti budi nasmejana, ti budi raspoložena. Ne da glumiš nasmejanost, da se ide glumi iz unutrašnje, neko sa CNN-a, one idiotkinje ili televizije smejanja. Znači, nađite svoje mladiće, čuvajte te mladiće, razgovarajte s njima, da on poželi s vama da bude što više vremena. I kad nađete mladiće, budite sa njim što duže. I onda se, brate mili, uzimajte, pravite brakove, decu, a ne živite s jednim pa s drugim pa s trećim, u tom prođu godine, na kraju negde si bio, nigde, šta si radio, ništa. Znači, vežite se za neke osobe, dajte ljubav, ljubav će vam se vratiti. Za starije dame koje su... Za starije dame tek je to po meni strašno. Uvek kažem, sad i ovo je iz moje životne priče, ja sam razvedena. Međutim, sve moje prijateljice kažu da sam ja njima spasila brakove. Njihovi muževi misle, ja sam razvedena, pa sam ja njima potpirivala da se one razvedu. Međutim, ne. Ja sam svakoj mojoj drugarici spasila brak. Kako? Kad je bilo u krizi, ja kažem, samo ako ima pepela, rasprši tu vatru, potrudi se da spasiš brak. Najlakše se razvesti, ali treba stvarno se potruditi sve dok možeš da spasiš taj brak. Ako ne možeš, razvedi se. Ja sam se razvela, a ne, ako mi nešto ne odgovara, idem. Ili se zaljube. Jesi se zaljubila, sačekaj malo, spusti loptu da vidiš kakav će tvoj život biti sa tim drugim čovekom. Biće sasvim drugačiji, ali sačuvaj brak. Sačuvaj brak. Neće tamo biti mnogo bolje nego u prvom braku. Jedino kažem, ima situacija gde ne može se spasi. Tako da ja bi starijim osobama rekla, ne starijim nego gospođama 40-50 godina, kad počinju onako dosta da... Kriza. Identiteta. Da. I više se ne trudi ni muž, ni muškarac, ni žena, ni muškarac. Zapušte se. Zapušte i duhovno. I fizički i duhovno su. I sve i zaborave da je to. I na primjer, ja sam rekla jednom, kaže, muž me vara. I on kaže, to i treba da te vara. Kaže, kako tako? Pa na šta liči žena? Pa ono s čim si ga privukla, pa to neguj. Uzmi malo se, očešljaj, doteraj se. On ceo dan tamo se šeta oko nekih zgodnih, namirisanih žena. Dođe kod tebe, ako tebe masna trenerka, čupava, šta ima? Pa, mislim, stvarno treba biti realan.
Da. Znači, trebaju žene da vode računa o sebi, onda da izađu da sa tim svojim mužem, da one predlože, ako muž ne predlože, dva sata nedeljno idu na večeru, da idu na ručak, da provedu samo za sebe, nevezano za decu. Znači, brak je kao... I bez televizora i telefona. I telefona i svega. Znači, brak je kao cveće, mora se negovati. Sad će neko reći, ova priča razvela se. Znači, opet kažem... Svaki slučaj je posebno. Svaki slučaj je priča za sebe, da. Ali sve dok možeš, spašavaj taj brak. Jer i ta deca u razvedenim brakovima imaju hendikep. Prema tome, treba svaka žena da ostane žena. Žena biti je najveće bogatstvo. Jer i oni koji su bili muški pa prešli na ženske, oni nam kažu kako je lepo biti žena. A da. Žena je najljepše biti na svetu. Evo, ovo je za sam kraj poruka, mi ćemo dole staviti sajt, telefone, kao i prošli put i kod nas i kod tebe. I za sam kraj, u okviru tvoje kozmetike, poruka. Žene, negujte se. Negujte se, volite se prirodnim kremama, volite sebe i volite te oko vas. Ako imate partnera, trudite se da ga zadržite, da bude prava ljubav. Ako nemate, nađite. Bravo. TV Svetlo. Mi nemamo 66 godina TV Svetlo. Ali Branka ima, ne krije svoje godine. Još 63, ali nećemo čekati 3 godine sad ponovno. Ne bi trebalo. Svake godine može pred novu godinu. Može. Da. Bože zdravlja, svake godine pred novu godinu. Ako smo vam pomogli u niz saveta šta treba da radite i ako smo u ovom drugom delu priče duhovno pomogli da vaša neka opredelenja, sumnje razbistrite, onda je to bio pravi zadatak. Hvala ti puno. I još bih samo htjela da čestitam vašim gledaocima, slušaocima novu godinu i da im kažem, ako nešto treba slučajno po bilo kom osnovu, neka me slobodno zovu, ukoliko mogu, ja ću svima pomoći i svima ću se javiti. Da, znači ići će telefon tvoj, e-mail, adresa i sve ostalo. Da. Puno ti hvala. Molim. Hvala što gledate TV Svetlo i za dame, a sve više, Boga mi, za muškarce, znači jeste. Na prirodnoj bazi ekstra, evo, jedna ekstra krema koja omogućava, znači, da se osvežimo. I da ostaneš mlad, da ne stariš, da jednostavno da ne stariš. Evo, rezultat sam ja, nemam pudera, i opet da naglasim, znači puder nema, samo imam moju kremu. Puno hvala. Molim. Gledajte TV Svetlo.